Thank you.
pored mene je kraljica ove noći, kraljica ritma Slađa. Slađa, zdravo. Zdravo, jedan veliki pozdrav svim vašim gledačima. Ovo ti je već drugi solo album. Reci nam nešto više o njemu, približi nas sa ljudima koji su radili na njemu i koliko je dugo trebalo da se uradi ovako jedan fantastičan album. 13 pesama, 3 obrada, ovo ostalo su sve autorske. Jako dobar album, znači samo treba se dobro sluša i da se zavole sve pesme. Ivan ti je radio jednu od pesama, koja je pesma? Ne, nije meni na albumu, ona je 12. pesma na plotu, na CD. Znači mi, kako je bila saradnja sa ostalim ljudima, studijskim ljudima, oni ljudi iz scenke? Nebitno, znaju, čuli su već, ove lepe ruže, stvarno, na ruže mi sviđa, nekako. Neko ko me voli. Kakav je tvoj komentar na ovu gomilu ljudi ovdje večeras? Oduševila sam se, hvala stvarno puno svima. Jako sam se prijatno iznenadila puno mojih kolega, baš onako dobro posjećeno bilo. Thank you.
sazvanju album? Pa mogu da kažem da čula sam sve album pre nego što je izašao i jako sam pozitivno iznenađena. Stvarno drago mi je da je Slađa napravila jedan dobar CD i da će, mogu već da kažem, pesme toliko publika da zavoli jer su na prvo slušanje onako zaista prihvatljive. I jako mi se dopada, zaista, baš i bez ikakvog lažnog, Šta se novo dešava u Funky Jill? Pa novi album, novi CD za Titi Rekord, Napravi se lud. I iskreno se nadam da će publici se dopadne, s obzirom da smo malo promenili neki pet pesama, promenili smo fazon, odnosno vratili se na onaj prvobitni od pre nekih 4-5 godina. Pop dance, naravno, ostali pet pesama su starom fazonu, a ono, naša publika navikla. Možeš li nešto reći o saradnji sa ljudima koje se sarađivao na CD-u? Pa uglavnom je to stara ekipa, znači Aleks Alesov, neko ko je bio s nama kad smo menjali fazon u etno, onda smo se vratili na stare saradnike Dream Team koji su odradili pet pesma u pop dance fazonu. Znači uglavnom ona ekipa za koju smo bili sigurni da će da naprave dobar posao. Thank you.
Počeo sam nešto da radim pre nekih mesec, mesec i po dana i to bi sve trebalo bude gotovo recimo negdje do marta sledeće godine, znači u martu, aprilu bi trebalo se pojaviti. Možete se nam neku tajnu odati sa tog novog albuma? Pa nema tu nekih tajni, nemam pojma, ono kao ista stvar koju sam radio ranije, znači hip hop. Ono što je interesantno bit će, bar bi trebalo, bude puno gostiju, neki su već usmiljeni, neki bi tek trebali da budu usmiljeni, neki bi tek trebali da saznaju da će biti pozvani da gostuju. U svakom slučaju dosta nekih ljudi, što iz sveta hip-hopa, što neki ljudi koji nemaju veze sa muzikom koju ja radim, ali opet sam probao da ih upakujem, znači ovaj bazar koji ja radim. I ne znam, ono što je do sad urađeno, bar meni lično zvuči jako, jako dobro, a vidjet ćemo na kraju, kako stvari, na kraju mora da zvuči jako dobro jer ćemo raditi dok ne bude kako valja, a ja se nadam da je taj neki period, ovom naredna 3 mjeseca dovoljno. Reci mi, jeste li stigao da posluša slađen album? Ne, izvijem, nisam što. Jeste li stigao da preslušao slađen album? Ne, ne, nisam. Došao sam ovdje, interesuje me šta je uradila novo, a i na kraju gleda tu sa nekim prijateljima i tako. I'm not afraid to die.
se novo dešava u vašem sastavu i hoćete li skoro obradovati svoje slušalce nekim albumom? Pa planiramo jednu veliku, da kažem, medijsku čutnju od januara do aprila kad je nam izlazan novi album. Znači naš četvrti album po redu. Tako da idemo, ovo posle ove godine za London gdje snijemo novi spot, posle toga sigurno nas neće biti na televiziji naravno 4 mjeseca. Spot za koju pesmu? Ti sebe znaš, sa D&D duet. Reci mi, da li si stigao da preslušaš Platinum novi album, da li ti se dopada? Pa jesam mada ja ne slušam generalno tu vrstu muzike, ali mi se dopada, produkcija odlična, s obzirom da su to radili producenti koji su nama radili album, tako da cijenim vrlo njihov rad, znaš, i to ne može da bude lošo mi što urade u toj branši muzike. Thank you.
Nemam, otkud je ovdje, da li su likovali slađu ili su neki drugi razlozi u pitanju? Dobro, ja volim slađu, došao sam da pozdravim i da podržim koleginicu, naravno. To je jedini razlog što sam ovdje, da. Reci mi, jer si mi sigurno preslušao svoj novi album, da li ti se dopada? Izvini, ja tebe užasno slabo čujem od ove muzike. Jesi mi sigurno preslušao slađu novi album? Ja moram priznati da nisam. Toliko sam puno radio u zadnje vrijeme da nisam imao kad. Ali verujem u to što radi, čuo sam par stvari, nisam čuo ceo album, ali ona je vrhunski profesionalac, verujem da će to biti jako dobro kao i do sad. Rekao si da vrlo mnogo radiš u poslednje vreme, u čemu se sastoji taj tvoj rad? Pa radio sam u studiju, završavao sam ploču, ne radimo nešto mnogo kao što smo radili, sad kreće od nove godine i ovo na novo, nećemo imati slobodnog dana. Ali dobro, to je to, znači, ali radio sam puno, najodvratnije posao u studiju, što je, ali eto, završili smo. Thank you.
Thank you.